Naš sledeći predavač je dama, čime je poznato u mnogim domovima, ne samo u našoj zemlji, već i šire, i koja je uzor mnogima. Originalna, hrabra, dosledna, energična, a pritome puna ljubavi i razumevanja za sve nas. Neke njene rečenice su mi se urezale u neizbrisivo pamćenje. Ili hoćeš, ili nećeš, sve ostalo je izgovor. Radi češće, radi brže. Lova nikom ne smrdi. Uzmi sve što ti Rex daje i ti to možeš. Svojim vrednim radom zajedno sa njenim, kako ona voli da kaže, idejnim vođom, voljenim suprugom Stevom, postala je prvi dijamant menadžer u regiji i 13. dijamant u svetu. Dame i gospodo, molim za veliki aplauz, jer na scenu izlazi sponzor svih nas. Dijamant menadžer, gospođa Veronika Lomjanski. Hvala vam svima. Danas mi je tema izuzetno lepa. Čak ne mogu da vas grdim s njim. Ne mogu da budem besna. Možda malo tužna, jesam. Jer ja znam da vi možete to uraditi što sam ja uradila. I danas bih pričala o podsticajnim programima. Ali ja ne znam zašto nemam svetlo u sali. Molim vas, svetlo u sali, ja ne volim da govorim u mrak. Ja volim s ljudima da razgovaram. E, tako. Da vas sve vidim. Znate, uvek predstavlja ogromnu odgovornost izaći na scenu, razgovarati s vama o zajedničkoj budućnosti. A ja mislim da ste danas ovde zbog svoje budućnosti. Sada radite nešto za svoju budućnost. Da li ste vi svesni toga? Možda vam je u hodniku tamo neko nešto rekao pa vas je zapalio. Možda neki predavač je rekao nešto pa vas je zapalio da počnete da budete goruća želja vašeg života. Da nešto promenite. Jer šta ćete imati u zajedničkoj budućnosti sa FLP-om? Pa pomoći ćemo sebi, svako od vas sebi i našem narodu da bolje i lepše živi. Zato nije misija. Da li to možete na svom sadašnjem radnom mestu? Da li možete to danas na radnom mestu? Čak i kad nešto lepo hoćete nekom da kažete gde radite, sve vas pogrešno shvataju. Ja se svaki dan zahvalim Vasioni ili Bogu što mi je pružao mogućnost da sarađujem s najboljom kompanijom na svetu koja je iznad 3 milijarde godišnjeg prometa. Što mi je dala hleb u ruke, a ne samo hleb. Hleb sam imala i zahvaljujući običnom poslu. Nego da se osjećam drugačije. Da više vredim nego što sam mislila da vredim. Uklopila sam se ja u prosečnost i smatrala sam koliko mogu, mogu, koliko sam stvorila, stvorila sam, pa nisam Bog, ne mogu više da stvorim. Pa nema veze što nemamo, nema veze što jedem hleba i masti, što vozim kola stara 19 godina, deca imaju šta da jedu, šta me briga, šta ćemo mi. Najvažnije, deca imaju. To mi je bio jedini neko pametno opravdanje za mene, da ako ne mogu više, bar da deca imaju. I naravno, dam još nešto u ruke. Da imam pravo da radim. Pogledajte, svi imate pravo da radite, a da li možete da nađete svi radno mesto? Nisam baš sigurna. Je li istina? Ili ne znate dokle će trajati? Ovo traje forever. A koliko je dobra kompanija, a sve radiš jednostavno. I to fenomenalan posao, čist, jednostavan. A šta ja tu radim?
Pod jedan koristim proizvode. Pod dva pričam o tome šta sam koristila, šta je meni i mojoj porodici pomoglo. Pod tri uključujem ljude. Informišem ih, hoće ili neće, idem dalje. Ali znate, nisam se zadržavala na tome koji neće, nego sam ih razumela zašto neće. I svi su mi se vratili kad su hteli. Ali ako se naljutite na ljude, nećete imati ništa. Ni saradnika, izgubili ste i vreme. Kako ćete raditi? To je vaš izbor. U proizvodima ste čuli kroz iskustva danas. Da su bila toliko dobra predavanja, ja smatram da ne trebam ništa da vam pričam. Stvarno, toliko su bila iscrpna i dobra predavanja da ja nemam šta da kažem. Ali ipak kažem, moram, pa idem dalje. Ali, ajte da vidimo na osnovu današnjih predavanja ko je doneo odluku da krene i da radi. Ustanite. Ustanite, ne možete samo stojati. Ne može. Ustani, akcija. Hvala, jedan velik aplauz. Ajte vi ostali, aplaudirajte im da se čuje cijela sala. Hvala vam lepo. I znate šta? Ja sam, zahvaljujući proizvodima koji su fenomenalni, danas na nogama. I to ozbiljno kažem da sam na nogama. Ja sam u penziji zbog ozbiljnih bolesti bila prethodno. Ali ovi proizvodi su mi pomogli. Ali fenomenalan je i najjači proizvod za našu napaćenu dušu ovde u Srbiji je poslovna politika. Da li možete da zamislite da ima firma koja je sastavila takvu poslovnu politiku da vi imate pravo da budete više nego što verujete sebe da možete. Ja sam prvi put rekla, ako 80.000 forinti budem zarađivala, ja ću biti zadovoljna, to je 800 maraka bilo. Ali za vreme jela raste apetit, pa ne da sam se samo ugojila, nego sam i zarađivala sve više i više. I iskusila sam neograničenu mogućnost zarade. Posle 6 meseci ozbiljnog rada, ali ja sam uvek kad sam radila, ozbiljno sam radila, ne zadržavam se na problemima. Ni ranije u životu, ni sada. Možda zato jer sam radila u šok sobi i tamo nemaš mogućnosti da lelemudaš, nego ili radiš ili će umreti. Posle 6 meseci rada sam imala 4.896 maraka isplate. Od tada nikad manje. Pa sad izračunajte. Da li to vredi? Ali da je samo to, ima tu još nekih tako finih stvari. Da li su mi mogućnost napredovanja? Kad budem na jednoj poziciji, ne padam dole. Ne moram ponovo da se gravi, ne moram da kažem Janović, Dragana, radi da bi ja bila, doktorka, radite, Marija, radite, zato jel meni treba? Ne. Ja radim za sebe, doktorka Marija za sebe, Buruška za sebe, Janovićka za sebe i svi moji menadžeri rade za sebe. A ja radim za moje saradnike koji još nisu menadžeri. Pa kako to? Pa lepo, i ti tako radi Marija, i sve ostali moji vodeći menadžeri rade na isti način. I naravno, firma vam je dala jedan samostalan ljudski posao i samostalnost u finansijama. I naravno, tu je prvi posticajni program sledeći. Autoprogram, 19 godina Stojadin. Ne pitajte me kakav je bio, jednom ću vam ispričati kad budem dobro raspoložena. Ali ovaj, kako se zove, i dobila sam ja kola. Šta se događa? Svi su sedeli u njima, svi su se slikali u mom polukasiku, ali komšiluk. Prethodno su pričali, Veronika je luda, radi tamo nešto ko ludan. Ne znam šta radi, ali nešto je otkačila. A kod moje frizerke frizerska salon dođe sa 9. sprata dečko i kaže, mama, budi ti tako luda mojoj koleginici koja je isto medicinska sestra, ali ona je rekla da sam ja luda, znate.
A kaže, budi ti tako luda i ti zaradi takav auto kao što je Stevarin mama zaradio. Jeste razumeli? Znači, svako ima svoj izbor. I naravno, pravo na auto program mi je do sada donao više od 145.000 evra. Za te godine od kad ga radim. Gde bi ja to zaradila uopšte? Gde bi ja to zaradila, recite mi? A firma ti nudi, tebi nudi, svima vama nudi to. Ali treba imati muda i krenuti ozbiljno raditi. Videli ste pravo na čerman bonus. Sad sam dobila, po znacima navoda, samo 15.000. Onda neki moji saradnici pitaju, da li ti vredi da to radiš kad si nekad imala i 200.000 i 150.000 i 100.000 i 60.000, kako kad? Pa mislim u sebi, ja volim lovu. Ako mi toliko pripada, ja ću toliko uzeti. Da mi je pripalo više, sigurno bi dobila više. Jeste razumeli? Ja sam isto uradila što sam svaki put uradila. Ali nisam uspela da, ja sam kriva, nisam uspela moje menadžere da motivišem da uzmu 5.000 do 8.000 maraka. Nije im trebalo. Da im je trebalo, evra, da im je trebalo, pa ja bi dobila 150. Ali oni su ostali bez svog, ja sam ostala bez svog, svima dobro. Jeste me razumeli? Idemo dalje. Kad sam postala safir, tri noćenja u ekskluzivnom destinaciji, a za safir dijamant sam dobila Kanu. Hao! A za dijamant poziciju sam dobila posticajni program Put oko sveta na 7 dana. Nije na 80, nažalost, ali na 7. Ali biram destinaciju, mogu izabrati 7 dana Maldivi, mogu izabrati šta hoću. Do sad nisam imala vremena da ga iskoristim od 2005. Jer ja radim za moje saradnike, za njihov uspeh, a stići ću ja tamo. Firma nikad ne zastareva ni jedan poklon koji dobiješ. Samo pitanje kad ćeš ga iskoristiti. I ne bojim se da mi neće dati. Da pričamo o ostalim putovanjima za koje je firma dala svima mogućnost. Svako ima pravo da ide koje je po poslovnoj politici ispunio uslove. Tako sam bila na svim kontinentima sem Australije. Više od 70 metropola sam obišla i posetila različite muzeje i sve što je tamo lepo. Ali nijedna metropola nije imala manje od 7.500.000 stanovnika. Kao naša Jugoslavija, naša Srbija. Da li razumete? Biti, naravno, a Mexico City je imao 25 miliona stanovnika. Jedan grad. Tada sam videla, ja sam uvijek mislila, mi smo jako veliki, ne znam zašto, ali onda sam videla da bi trebalo, mi bi stali u jedan grad svi, jednu metropolu. Pa zato se volite ljudi, nas je malo, volite se najviše na svetu. Jedan aplauz za vas. Naravno, videla sam i posetila sam 5 svetskih čuda. Ni 5 života mi ne bi bilo dovoljno da sve to posetim. A još me firma plaća za to. Zamislite, sad, kad god odemo na put, dobijem za troškove da mi ne bude teško, znači sve mi plate, najbolje hotele, sve ostalo. Pa onda da ne bi patila slučajno, onda mi daju tu negde oko 1.000 dolara još. Da im se nagađe, da slučajno ne patim zbog nečega. Znači, da li vam na firmi neko rekao, ti si dobro izvršio zadatak, evo ti nedelju dana na Hvaru ili nedelju dana u baru. E, ovde sve to ima. Meni posle prve posete plantažama centar i centrali i Las Vegasu postala je navika da sve što Rex nudi ja ostvarim i da sam tamo. Navika sa 100%-nom odgovorujuću da nikad neću ostaviti. Znači, ja sam mojim saradnicima rekla i bez tebe i s tobom ću biti Diamond. Hoćeš da me pratiš i da vodi svoj tim? Ako hoćeš, bit ćeš tamo gde i ja.
Ako le nam udaš tvoj problem, imaš pravo da sediš tamo gde jesi, Reks daje sva prava tebi šta hoćeš da radiš, jer ti razumem? Reks sa tim, sa timom, tim podsticajnim programima, daje tebi mogućnost da stigneš gde ti nisi ni na pamet ti palo da ideš. I naravno, sa tim podsticajnim programima, kao što je Opatija danas, tebi daje mogućnost da ti zarađuješ više, jel tako? I da brže napreduješ. Kako stići do podsticajnih programa? Ko voli od vas da putuje, a da ga ne košta? Tako svi, hvala Bogu. Forever Living Product je kompanija u kojoj se sve želje ostvaruju, pa i putovanja. Prošle godine sam sa saradnicima bila na Havajima. Molim vas, samo ustanite ko je bio prošle godine na Havajima. Doktor Karatković, Miša i Dragana Janović, Buruš, Marija i Boško i naša malenkost. Global Rally ove godine u 02 areni sa saradnicima iz celog sveta, nas 20.000 distributera na tački Grinić, nulta tačka računjana vremena. Da li želite da pogledate retrospektivu najvećeg događaja u istoriji? Znači, najveća destinacija na kojoj možete da budete. Pogledaj kako je izgledalo. Naš Reks, obožavam ga. Svo vreme je bio na sceni i sve moguće kvalifikacije i bonuse poljubio toliko ljudi i čestito u svoj zagruje primio ljude. Vidite, neki naši hrabri imali smo pravo da idemo na to, da idemo mi isto na krov od dva arene. Pa pretpostavljate da ja nisam išla, jer to da bi za mene bilo puno. Ovo su svečane večere, gde sam se uspela slikati sa Reksom i sa Aidenom i Gregom. Ovo je već ludnica u sali. A znate, možda imate i para da odete na određene destinacije, ali nije isto kad ste u ovoj energiji, kad ste s ovim ljudima zajedno tamo. Tako je to bilo. A sada pozivam na scenu najuspešnije saradnike koji su uvek s nama na putovanjima. Doktor Marija Ratković i Buruš Marija su iznad 1500 uradili program i sa Bočkom zajedno, naravno. I molim da, da dođu na scenu. Nadam zovem moju bolju polovinu ili venčano cveće Stevu Lomjanskim i mog idejnog vođu. I tu smo i moja malenko Steva i ja. Ali tu je još, sada da vidimo ko je još bio u Londonu, preko London Scalinga, ko je sve bio, dođite svi na scenu koji ste bili u Londonu. Pustite mi neku muziku, molim vas. Možete. Brže, brže, nikad nećete biti, dajmo da ako niste svi brzo na sceni. Malo se požurite, malo brže i malo češće. Ah!
Pa svi koji su osvojili, zvala sam ih napolje, zašto ne izlaze na scenu? Rekla sam lepo. Pa svi su oni osvojili, zato su tu, da se razumemo. Naravno, bilo nas je u mnogo većem broju, ali sada ja tvrdim da oni koji nisu došli danas na dan uspeha, ti sigurno grade mrežu, jer hoće da idu dalje. Idemo dalje. Sada je bi volila Buruš, Mariju, Ratković, Mariju, Stevu i Boška da dođu malo na, malo prema meni. I onda vas molim, Marija, koji je osjećaj biti posticaj do Reksov gost? To je pitanje i za jednu Mariju i drugu, i za Boške i za Stevu. Boške i Stevu. Biti osvajač podsticajnog programa je najveća čast, jer to je jedina mogućnost da se pozdravite sa Reksom i, drage dame, da vas poljubi Reks. I ono što je najbitnije, onaj duh koji se tamo oseti, to se ne može preneti. A imate sad mogućnost da odradite podsticajni program koji će vam to omogućiti. Zaista je najveće zadovoljstvo biti sa Reksom. I ranijih godina je bilo da izlazimo na scenu i mi predstavljamo svoju zemlju. Zadovoljstvo i čast predstavljati svoju zemlju na tako velikim manifestacijama. Ranije to je bio internacionalni reli, od prošle godine global reli, i to je zaista zadovoljstvo i čast. A to može svako od vas, ali treba da želite, treba da imate snove, da želite i naravno da radite na tome, jer samo od želja i snova nema ništa bez rada. Hvala. Ja ću da podržim dve Marije, jer su u pravu. Ali da znate samo taj osjećaj kad prilazite Reksu, a Reks vidi iza vas saradnike, vi predstavljate svoju državu, svoju zemlju, zastavom. Veronika i Steva idu napred, a iza njih na desetine, nekad, Boga mi, nas je bilo i na stotine. E, to Reks voli. To treba da doživite, da izmamite njegov osmeh i njegov zagrljaj, koji je stvarno očinski. Hvala. Ja bih dodao još svemu tome jedan lični doživljaj, kako to lično doživljavam. Ako priđem Reksu, Gregu, Ejdenu, pa oni meni kažu: zdravo Stevo, od 10 miliona distributera širom sveta on zna moje ime. Ja mislim da sam onda stvarno uradio nešto i da ima ko prati taj rad, i puno sam im zahvalan zbog toga. Hvala. Sada je bolila od, koja je odradio London Calling, to je Janović Dragana, najjača sa bodovima, pa molim te, kaži nekoliko reći o tome. Pa nije tajno da sam ja u najviše, posle svih ostvarenja, svih želja, zbog putovanja u FAP-u, tako da meni svako putovanje fantastično, uvek novo, sve bolje i bolje, a ta energija, to je nešto zaista, prosto sa rečima ne može opisati. Mislim, ja sam rečita, ali ovo stvarno ne mogu da prenesem rečima. 20.000 vrika u košnici, sve zemlje, sve zastave, svi osmesi na licu, sva ona pozitiva, ja mislim, sveta je bila u tom trenutku, zgusnuta energija, mislim, stvarno smo svi napunili baterije, fantastično, mislim, i trebate biti tamo, trebate biti tamo, ne može se preneti reći. Hvala, ostanite još na sceni, sad neću da budem sama. Kad ste... Naravno, znam da već sada mnogi rade 200 na sat na ogromnom projektu za vas, na promeni značke. Podržavam vas potpuno,
Radite još češće i što brže, da u svakom domu Srbije bude aloje ili zubne paste. Ako hoćete još brže, ako želite gorućom željom da stignete dalje, tada pomognite saradnicima. Kako? Znate, šta radim ja, šta rade svi ovi uspešni ljudi? Skidamo prašinu sa snova. Iščupajte ih iz prosečnosti, jako je težak posao, Sizifov je. Ode od vas napaljeni da hoće da rade, dođu kući, šta će to tebi i tebi padne elan. Naučite ih da rade 4 boda. Tada je njihova opatija, molim vas, ovog meseca, molim vas ovako, ako možete, uradite, još imate punih nedelju dana i više, napravite 4 boda ako niste do sada. Jer da ne ispadnete za sledeći period iz kvalifikacije za opatiju. Da idete ove godine već u opatiju ako odradite. Jer zadnji posticajni program je juli, 31. august. Ali ako nemate sad 4 boda, izgubili ste bitku za opatiju. Ali naravno, ko ne može, ja ga razumem. Onda kada krene što pre da gradi mrežu, da bi stiglo do toga u sledećih 4 meseca. Znači, uvek imate mogućnosti. Jer to je odskočna daska za putovanja sa Reksom. I sada ću vam reći nešto. Spomenuo je dr. Mile Šandor, Eagle menadžere. Ja ću vam ispričati gde Eagle menadžeri koji ostvare, a svi mogu da ostvare. Rekla sam, 6 meseci sam postala menadžer sa 4.895 maraka plate. Šta je bilo bitno? Za 6 meseci sam imala 791 bod. Da li možete da ostvarite? Možete, jer imate više od 9 meseci. I možete svi biti iz ove sale na Eagle menadžerskoj poziciji. A šta će vam doneti Eagle menadžerska pozicija? Reći ću vam. Mesto gde sam bila je divno. Ostrvo zmija. Hoteli su fenomenalni. Sa 6 zvezdica. Pijem koktel Sex on the Beach u vodi, na stolici u kojoj ležim u vodi, a konobari me poslužuju. I naravno, ako ima raj na zemlji, to je to mesto. I šta je još bitno? Bitno je da u mojoj spavaćoj sobi postoji džakuzi kada 3x3. Napunim ga vodom. I meni se čini da ono malo, za kupanje malo, ja jednom se namažem, lepo istrljam, a drugo joj sipam u vodu i pustim džakuzi. Cela soba mi je bila prepuna vode i pene za 15 minuta. Sreća bila sam na prizemlju. Od onda znam da u džakuzi treba malo samo pene. Sad ćemo odati tajno. To je Cancun. Pogledajte malo film kako će vas privući. Sardinija je bila 2014. Sad je Taho. Pa dolazi sada sledeća destinacija 2015. Gde će to biti? Tako je bilo u 0-2 areni. Svi smo tako tapšali, čak su se tikali. Ura! Naravno, pošto radite Cancun, jedna nova destinacija vas čeka. Jer mnogi od vas, zahvaljujući tome što će svoje saradnike
poslati u Cancun, a oni će stići na sljedeću destinaciju samo ako i svoje saradnike pošalju u Cancun. Drugčije lex ne daj, ako ne pomažeš drugima ne daj ti ništa, ovo dobiješ. Prema tome, sljedeća destinacija i ajde zajedno što više nas da bude tamo. Vanda moja pusti, najvažnije, ja sam bila u Singapuru, čeka vas Singapur. Nemate pojma šta sam sve vidjela i kako sam se provela. Singapuru i 8 uveće počeo rally, a završao se u 4 ujutro, jer tamo je toplo po danu, pa smo noću imali rally. Vam se ovo sviđa, imate samo jedan problemčić. Da cilj bude veći nego svi problemi ovog sveta, vi ste u Singapuru. Opatija je početak, Singapur je završetak. Opatija će vas odvesti svugde gde Rex smatra da hoće da nas vodi i Greg. Budite svoji jednom u životu, nemojte misliti da ne možete. Verujte mi, FLP sve pruža i sve vam daje. Da nisam tako vitka, ja bih kleknula i zamolila vas da budemo svi tamo. Hvala vam, doviđenja i prijatno!